Da, da ustala, brate, da se predala što jeste, što sve to da. Tako. A nije, kao nije. Pa što je tačka gledaš, taj? Da. Što nije njoj ni stalo? Yes. Pa vidi, nijede nije bilo stalo, ona dva dana, brate, tresla se tu, dobila napad, uveče počeo plače Simon. A to je rekla istinu. Dobro, pa je stalo. Eto, Ljubav, rekla si istinu. Nešto ti razekao. Šta priča? Ona je nama. Ona je nama. Ja sam rekao da je birao majku pre nje. I kraj priče, šta vam nije jasno tu? Ne znam šta vam nije jasno. Niko ne spominje. Zašto uopšte komentarišete to?